Mi smo samo jedna kockica u tom nekom mozaiku koji formira gradonačelnik sa svojom ekipom i naravno trudimo se da one zadatke i poslove koji su nam povereni uradimo što je moguće bolje, kvalitetnije, brže, naravno uz veliki broj problema na koje nailazite. I kažem, gledali smo da odgovorimo svim zadacima, da ispoštujemo sve rokove i ako pričamo o protekloj godini, ja mislim da je ona što se tiče direkcije za izgradnju bila veoma uspešna. Evo samo da napomenem, ja sam već četvrta godina ovde kako sam direktor. Prve godine kada sam došao budžet je bio 200 miliona, sledeće 300, prošle godine 420 miliona dinara. To znači da je stalno bilo povećanje materijalnih sredstava za investiranje u gradsku infrastrukturu i to je za nas svakako bilo izazov. Sa druge strane, zabrana zapošljavanja radnika je dovela do toga da mi mnogo veća materijalna sredstva ulažemo u infrastrukturu sa mnogo manjim brojem zapošljenih. Tu ste vi dali dobar šlagvort, mi smo juče konstatovali da je Pirot jedan od retkih gradova u Srbiji koji realizuje budžet na izuzetno dobar način, da ne pomenjem da je jedan od retkih gradova gde javno preuzeće rade uspešno i tako dalje. Ali u toj politici razvoja grada, investicije, ovaj vaš deo imao je svoje mesto, lepo ste rekli kako je rastao budžet, tako da je način razmišljanja i gradonačelnika i svih vas koji ste u njegovom timu očigledno ide na tu stranu. Hoćemo da ovom narodu omogućimo da živi bolje u boljim uslovima. Svakako, ja mislim da je i želja svakog nas pojedinačno da nekako svoj život u porodici stavimo na viši nivo, da svoj neki društveni status povećamo, da budemo bolji i tako dalje. U tom smislu, ovo o čemu sam pričao, povećanje materijalnih sredstava za infrastrukturu, upravo pokazuje neko domaćinsko ponašanje da mi želimo, i gradonačelnik pre svega, da grad u svakom pogledu napreduje, kako u infrastrukturi, tako i u nekim delovima koji se tiču socijale, sporta i svega onoga o čemu je gradonačelnik pričao da treba da se ispoštuju svi budžetski korisnici. Sećam se pre 2-3 godine, smo vi ja razgovarali i vi ste tad pomenuli, to nikad neću zaboraviti, ja sam se divio o tome, nekih 14-15 kapitalnih investicija. Pretpostavljam da je mnogo toga već rešeno, urađeno, pa u tom smislu samo pogled da mi smo uradili to i to, a u ovoj godini smo nastavili. Taj plan kapitalnih investicija 2010. godine usvojen, do sada smo mi praktično sve te neke projekte iscrpili, završili, uradili, neki su još uvek na čekanju iz koje kakvih razloga, međutim, došao je trenutak da i taj plan kapitalnih investicija treba da se obnovi i u tom smislu mi smo već lokalnoj upravi dali neke naše predloge, odnosno sistematizovane zahteve mesnih zajednica, škola, ustanova i tako dalje, pojedinaca, i sada ćemo napraviti jedan novi plan kapitalnih investicija koji treba da prati razvoj grada do 2021. godine. Šta će biti prioritetno, vidjet ćemo nakon formiranja komisije koja treba da pregleda sve te zahteve, da napravimo neku listu prioriteta i da po toj listi prioriteta naravno pravimo planove dugoročne, da tako kažem, kada kažem 4 ili 5 godina, to jesu dugoročni planovi, da svake godine po neke od tih problema rešimo. Siguran sam da će za 5 godina grad biti mnogo bolji i lepši. Već ste mi uzeli pitanje, želeo sam to da mi kažete na koji način vi u stvari pravite taj spisak kapitalnih investicija, odnosno spisak naših pirotskih potreba. Vidite, svakodnevno imamo zahteve, da li je to neko zahtev nekog sela ili mesne zajednice ili ustanove obrazovanja, kulture i tako dalje, naših prijatelja, zahtev oko izgradnje nekih značajnih objekata za sam grad. Mi sve to sistematizujemo, sakupljamo te neke podatke, nakon toga vršimo, da kažem, neku okvirnu analizu vrednosti tih radova i to na kraju izgleda otprilike kao neka dokumentacija. Evo ovde imamo sad asfaltiranje putnih pravaca prema selima i znamo kolika je vrednost putnog pravca, recimo Temsko, Rudinje, 34 miliona 600, napravili smo već te neke analize. O tome ćemo kasnije. To će biti podaci koje ćemo dostaviti gradu,
komisija će na kraju sesti i napraviti spisak prioriteta šta i kako i koje godine da ide po prioritetima.